Građane Niša obradovala je činjenica da su se u njihovom gradu na nekoliko različitih lokacija pojavili električni trotineti koje mogu da iznajme. Međutim, samo nekoliko dana kasnije svi trotineti su povučeni. Zašto je to tako, proverava naša Ivana Marković. Ivana, šta se to dogodilo sa trotinetima? Zašto ih je prvo bilo pa su onda nestali? Nevena, upravo ovde na ovoj lokaciji, dakle, iza zgrada Lepe Brene na bulevaru Nemanjića i na mnogobrojnim lokacijama u gradu, osvanuli su nam u toku oktobra trotineti električni i zaista ta informacija obradovala je mnogi Nišlije i ljubitelje alternativnih vidova prevoza i neki su čak komentarisali da je Evropa kod nas konačno stigla. Vrlo je bilo lako iznajmiti te trotinete i upotrebljavati ih, ako se ne varam, i po nekoliko minuta smo mogli da ih vozimo, pa sve naravno i do centra grada i tako dalje postojale su zone gde su mogli da se voze. Ono što se dogodilo jeste da su bukvalno preko noći svi trotineti nestali. Na aplikaciji koja se koristila nije postojao ni jedan trotinet kao što je to ranije i bilo naznačeno. I još jedna stvar koja se nakon toga čula jeste reakcija, odnosno izjave komunalne milicije da su trotineti morali da budu sklonjeni jer nisu imali dozvolu za uzeće javnih površina. Oglasila se i kompanija koja je iznajmljivala trotinete, ali Nišlije su fakat ostale bez njih. Ono što čudi u celoj toj priči jeste da kada smo radili Evropsku nedelju mobilnosti ovde u gradu, u centru grada na Trgu Kralja Milana, zapravo je Direkcija za javni gradski prevoz bila prisutna sa svojim štandom, bio je prisutan takođe i parking servis Niš, bili su prisutni i mnogobrojni čelnici grada Niša i bili su prisutni, verovali ili ne, takođe ljudi iz kompanije koja je i stavila sve te trotinete. Dakle, te trotinete smo prvi put mogli da vidimo upravo na Trgu Kralja Milana. Kakve su reakcije bile kada su trotineti stigli, znamo po Milošu Boškoviću, čuli smo i videli koliko ste se obradovali, kao recimo i ja. Kako je sada reakcija kad ih nema? Malo sam razočaran zato što ih nema, ali s druge strane mogu da kažem da možda u neku ruku razumem situaciju, razumem zapravo šta se desilo i mislim da su obe strane delimično odgovorne zbog toga što se dogodilo. Trotineti svakako nisu, da kažem, regulisani zakonom ni kod nas i u mnogim zemljama u svetu. Kako je, u stvari, možda malo i smetio da tako kažem, s obzirom na to da mi nemamo ni dovoljno ni biciklističkih staza, a kamo li dalje? Dakle, kod nas nisu regulisani. Kako sam čuo, ova firma je došla manje više bez ikakve najave, samo postavila trotinete u gradu i to je možda delimično, mislim, to jeste njihova odgovornost i krivica, možda nije trebalo to da urade. Sa druge strane imamo Skupštinu Republike Srbije koja zaseda cele godine, konstantno usvaja nove zakone, ali eto mi i dalje nemamo nikakav zakon koji reguliše trotinete, a mislim da nemamo ni na lokalu ništa, nikakve uredbe gradske. I onda je došlo od toga da grad očekuje da firma koja se bavi trotinetima na isti način reguliše pozicioniranje trotineta kao recimo frižidera i trafika. Ja mislim da čak treba i neki elaborati da se rade, pa sad ti pošalješ tamo neki zahtev, pa ti oni odobre da postaviš frižider i sad ovi valjda misle da isto tako trotineti koji su mobilni, koji mogu stalno se pomeraju, da se ostavljaju na mnogim mestima, da jedino tako mogu da se regulišu i nažalost takva je situacija jer imamo trenutno stanje. I zapravo potreba je neki zakon na nivou cele zemlje ili neka uredba na nivou grada koja bi to regulisala. Trotineti jesu regulisani u mnogim zemljama, tipa u Nemačkoj, dakle imaju čak i neke registarske tablice i tako dalje. To se kod nas nije desilo. I, mislim, trebalo je do sada zato što, evo, znači u mnogim zemljama to već postoji, kod nas je bila šansa i malte ne propuštena za sada. Misliš li da će nam se vratiti u neko doba? Pitanje je dogovora gradskih vlasti sa ovom firmom, možda neki kompromis dok se ne nađe neki način regulisanja zakonskog, bilo bi dobro, zato što bilo je korisno i posebno zato što je sve više automobila u gradu i pokušavamo, rešenje za veći broj automobila je bolji javni prevoz, a ovakva vozila treba da budu deo tog javnog prevoza, nadam se da će od toga da dođe. Najlepše, hvala, da, tako smo nekako i očekivali, kažem, s obzirom na to da sam ja lično prvi put te trotinete videla u pomenutom danu, dakle, kada smo i slušali o tome da imamo alternativu i da ne moramo ići automobilima, no kao
kao što svi znamo, od 2019. pričamo intenzivno o toj upotrebi trotineta i oko toga da to treba regulisati zakonom, neko, kao što je Miloš rekao, čuli ste, dakle, nikako da dočekamo to. Nevena? E pa vidit ćemo da li ćete dočekati. Hvala Ivana i tebi i tvom sagovorniku. Pratit ćemo slučaj niških trotineta.